poštovani gledalci, pratite revijalne izdanje emisije Pusti svoj glas. U proteklih 12 nedelja predstavimo se više od 60 kandidata, a vidjet ćete kojih će 15 ući direktno u finale. Ono što je bilo vrlo važno za naše kandidate, pored glasova koji su dobili od žirija, su i vaši SMS glasovi. Maksimalni broj koji je moguće bilo dobiti od SMS glasova kao i od žirija je 30 bodova. Sabiranjem ovih bodova dobili smo 15 naših finalista. U nastavku naše emisije pogledajte kako smo iznenadili naše kandidate i saopštili im da su ušli u finale našeg šova. Naš dragi kolega Stefan Mihajlovski je našim kandidatima saopštio lepe vesti, pa da pogledamo kako je izgledalo. Dobro večer, Stefane, ti si voditelj specijala Pusti svoj glas. Reci nam kakve utiske nosiš s ovog snimanja. Evo, prvo dobro večer svim gledalcima, hvala na pozivu. Snimanje specijala je bilo odlično, fantastično, baš smo se zabavili onako. Bile su tu neke interne fore, znam da je mnogo gledan specijal i meni jako drago zbog toga. Da li je publika zadovoljna tvojim specijalima? Kako ne, divne komentare smo dobili i vidim da su sami učesnici zadovoljni. Znaš kako, opuštenija atmosfera u specijalima i nema tu takmičenja, nema ono proglašenje prošlosti, nego svi koji prođu u glavnoj emisiji dolaze kod meni i onda se mi tu šalimo, pričamo, super je bilo. Pa ne znam, daj mi neku svoju omiljenu. Da se išamaram. Nagovori bela žena ciganina, da ne luta drumovima, nagovorila. To! Dovoljno ti je. Pogodio sam Hemofarm i sebe i sve. Nije bitno, idemo dalje, sve do medalje. To je dokaz da ti ne trebaju papiri. To je dokaz da mi ne trebaju papiri, tačno, bacamo papire, gotovo, bacamo i hemijsku. E, ajmo dalje. Ko je po tebi ovako bio, da kažemo, najkompetentniji član žirije? Nikola Matić, definitivno. Zato što Nikola je bio tu na svim probama, bukvalno u London pubu na probama, sa kandidatima razgovarao i tako da znam da on tu ima najbolje komentare. Ti si bio na snimanju našeg šova, reci mi, da li pamtiš možda neki nastup i zbog čega, koji ti je bio najinteresantniji nastup do sada? Kako ne, bilo tu dosta genijalnih nastupa. Izdvojio bih u prvoj polufinalnoj večeri Vladimir Veselinović i Uroš Drndarević. To je bilo onako jako interesantno zato što Vladimir je pevao, to jest repovao je prvi put, a Drndarević je pevao prvi put jer on je reper i nikada nije puštao glas u tom nekom svetu, tako da je to bilo super i baš onako televizijski je bilo aktualno. Baš atraktivno, ali tako? Baš. Svi smo se zabavljali, nadam se i naša publika kraj malih ekrana. Ti si imao tu čast i privilegiju da saopštiš kandidatima da su prošli dalje, pa reci nam kako je bila njihova reakcija, kako su reagovali kandidati? E, pa znaš kako, prvo Miloš me pozvao, bukvalno ne znam koji je dan bio, pre neki dan, i kao ja idemo snimamo, jer ako u decaš čoveče, ne mogu, čekaj se presvučem makar, ne mogu čoveče. Izlazio sam iz televizije, ali onda smo krenuli kolima po gradu, tražimo kandidate, jurimo ih po školi, upadnemo bukvalno u razred, kao tamo aplaudiraju se, super, i jednu kandidatkinju smo našli u Bademantilu, dočekalo nas je u Bademantilu, ali sve ćemo to da vidimo u ovoj emisiji. Dakle, sada sledi kratak pregled onog što se dešavalo tako prethodnih dana u našem gradu. Uživajte. Tako je. Samo dugi dani hladni, reci kad smo prestali biti jedno drugo gladni, zar je to, to zar je kraj? Vezane nam stope, a znaš da ljubav takve neće. Nekad plesali smo mi, pred nas posipali cvijet. Dobro, mi smo došli da kažemo Vladi da se on plasirao direktno u finale, možda? Pa za takmičenje sam se prijavio tako što sam gledao prethodne audicije i onda sam htio da probam i ja, da vidim dok ću da dogoram. Najveća podrška su mi roditelji, moji kumovi. U finalu možemo da očekujemo dobar provod i super atmosferu, da publiku dignemo na noge i tako. Mene je
Zašto nisi u školi? Imate čas. E, pije se kafa, vidimo, jede se sladoled, sve lepo. Mi smo došli da ti kažemo da si ti prošla u finale. Da. Samo to, a dobit ćeš na opravdanje iz škole samo da. Za takmičenje sam se prijavila tako što sam prvo videla onaj plakat u školi i odmah odlučila, pa ne mogu ništa da izgubim, da probam odmah. Mislim, šta je nekako što možda se desi ako ću umjem da pevam. Na snimanjima je uvijek bilo zabavno. Uvijek smo se zezali. Najviše, najsmešnije u stvari bilo greške koje su se pravile tokom snimanja i ponavljanje. A u finalu od mene možete da očekujete ludnicu, mislim. Pa planiram da izaberem brze pesme, pravi se atmosfera, na primjer Bela ciganka i tako. Sem, mit látom már valahol, és kék is olyan szép, és a száj mi most... Pa videla sam plakat u školi, pa mislila sam prijavit ću se, pa da vidim dokle ću da stignem. Snimanje mi se sviđaju i sve to, mislim, ono, bilo je interesantno. Najveća podrška mi je roditelji, sestre, rođaci, društvo. Spremit ću jednu pesmu na mađarskom. To malo sporija pesma, a drugu pesmu još nisam izabrala, a gledat ću da izaberem nešto, neku... Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, nyolc, kilenc, tíz. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Naša kandidatkinja se takmiči tako da. U emisiji Pusti svoj glas. Jeste je pratili, jer jeste? Yes. Navijate, glasate, sve redano? Da. E, tako. Što misliš? Jesi prošla da u finalu? Šta kaže razred? Jel prošla? Jeste. Yes. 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 A to je razred da imamo sreće. Šta? Imamo sreće. Nikola razred, zna. Šta kaže razred? Pa čim tu, ja mislim da pa ne znam. E pa nije. A kako je kao učenica? Dobro, ovako je. Redovno kasnije ili redovno u školi? Redovno stiže na vreme. Redovno stiže na vreme. Kao danas, kao danas. Ovo smo slučajno danas upatili, znači danas ili... Milice, prošla si u finale direktno. Ajmo, pa! Pa, dečko je video objavu na Facebooku i onda je navaljivo na mene kao ajde prijavi se, prijavi se, prijavi se. I prvo nisam htela, isto
ne znam zbog čega nisam htjela i na kraju na zadnji dan taj kada je trebala da bude audicija po školama i onda sam ako ajde prijavit ću se pa šta bude. Najbolji mi je definitivno bio Nikola, stvarno sa nama je uvijek tu, svi zna nas kao da smo njegova deca. Dođi da mi ruke greješ, dođi da se najveća podrška su mi roditelji, dečko, svekar i svekrva i moj pas Bane. Idemo tačno, evo našli još jednog kandidata. Ćao. Kako si, Melanija? Dobro. Ja si dobro, uživaš? Škola je li bila? Jesla, bila sam u školi, ali sam došla sada. Super, odlično. E, mi smo došli da bavimo ovako. Kada si ti prošla u finalu? Emisija Pusti svoj glas. You shut it up, but I can hear a word you say. Pa čuo sam od druga da ima to takmičenje, da će doći u našu školu. I on me pitao, hoćeš da pevaš? I sam rekao, naravno, možeš slobodno, ti mene upiši samo i javi mi kada ni dolazi sve to. I tako, to je bilo to. You shut me down, but I get up. U polufinalu kad je bilo ono za pesmu, neka zbrka i sve to. I kad sam pošla, pa kao, bili smo na probi i bilo je da pevamo Dane Bekute Oluja. I na kraju ja sam probala neku stranu pesmu i to je ispalo lepo i bilo je lepo. I ja sam poslala poruku da neće ipak to da pevam, ne znam, ni ja, zbog zato što kao neće budu dve strane pesme i to. I na kraju ipak ispalo dobro to što sam pevala tu stranu pesmu i vidjela sam da mi bolje leže strana i pop i zabavne nego narodnjaci. Ćao! Dođi. Ja sam sad iz škole. Ti si sad iz škole? Nema veze, dođi, sedi pored mene. Šta imamo u školi? Ništa. Kako je bilo? Bila neka petica neka, dvojka? Petica. O, petica nešto čuješ, super. E, znaš šta? Mi smo došli da ti kažemo da si ti prošla u finalu. Ja! Šad je svila ljubav mi, laživa mi, je rana konca vola po mom srcu, bez se svakog dana spavaš li, da li si tu? Drugarica je videla na internetu i onda me obavestila o tome pošto rekla da imam šanse i eto. Sama živim bez nade, spavaš li, da li si tu? Pa trema, katastrofa, ali kad sam stala na scenu onda je prošlo, vremenom je prošlo. Hej suzice! Strane ne, pop pesme pretežno, ali da su brže, nisu više sporije kao što su bile u prethodnim takmičenjima. Dušu ne žalim, od uvek, volim te za uvek. Ćao. Kafa, cigare, nema? Sve, šta ima? Ništa. Došao malo da se odmori. Hoće se vratiti u školu? Naravno. A nema prodane za ovo? Neće to biti, ne? Neće. Da što ti kažemo ovo, jednu jako bitnu stvar. Si prošla u finale? Ja, dobro. Meni je majka pričala, čuvaj se Nina Magupa, jer takvi znaju
te boli do vijeka, tebe voli ja za drugom umire. A bilo je treme pozitivne, ali malo. Mislim da nije mnogo uticala na, na pevanje. Svi iz razreda i profesorim, da, e, porodica, dečko, da. Jer takve kao ti, ja provalim za tren da se ne okrene. Prokleto je sve što je od tebe, imaš riječi najslađe, a fali ti još tisuću jedna bolja za mene. Jer takve kao ti, ja provalim za tren. Ti šetaš, evo mi sa Brankicu hrnju izvukli, ja sa časa englesku, kaže super što smo izvukli. Kako je u školi? Učite, odlično. Da, ja, da, a engleski ne ide baš nešto, ali tako? O, znaš kako, pozitivna ocena, to je najbolje. Jel tako, dvojka dovoljna? E, dobro, to dobro, jel ima ta dvojka, jel tu? Ima i više. Je, o, super, onda ima više, dobro. I kako si ti? Samo otpori. Odlično. Ovih dana ovako, super. Jesam, evo vidiš, da. Lepi dani. Šta društvo kaže, su glasali oni? Ja, društvo super, najviše familija, znači zbog njih mi ono najviše nekako, zato što oni me najviše podržavaju. I ovaj, ne znam, zbog njih nekako imam celu podršku, znači glasanje, sve oni, da. Onako, drugari su pozitivni, ali oni ne glasuju baš toliko, da. Ali nije da. Jel postoji trema kod tebe još? Jo, da i ne. Pred kamerom postoji još? Da, da, pogotovo kad krenem da pevam, onda tu nekako stignem se i nas. Jel to naravno, a što je, jel ti se baš uspaničeš ili kako to, kako to bi? Pa ne znam, znaš kako, ono, meni je super dok ovaj, dok ne krenemo u društvo, sve to pozitivno, pre nego što izađemo i taj trenutak kad stanemo tu, to je strašno. E, a ako budeš u finalu, jer mi obećavaš da neće bude trema? Pa ne znam. Hoćeš da pokušaš? Pa, pokušat. Ajde, ti si prošla u finalu. Stvarno? Da. Jo, ali... Pričaj mi, pričaj, pričaj nešto lepo. Ovo je moja večernja kombinacija. Ovo je desi. Kako si? Nemoj da me stikaš, ovo je moja večernja toaleta za izlazak. Ovo je toaleta za izlazak, molim te. Ajde, sve snimim, uzruši popravno. Pogledaj kako nas je dočekala, molim te. Kažeš ispred kuće i ona ti ovako izaće. Ti tako da čekaš svaku gostu? Da, jedan tako i do radnje. I do radnje, tako, super. E, pazi ovako, imamo za tebe jednu jako bitnu informaciju. Prošla si u finale. Zvarno? Čestitam. Hvala. Da nam spremiš jako lepe pesme, super nastup, što se očekuje od tebe. Glasače, obavezno. Leži. A tako, svi da dođu na final. Leži. E, može? Može. E. Dobri utisci, dobro, ima malo treme uvek, ali okej, okay, svi su pozitivni, svako hoće ti pomogne što se tiče žirija i što se tiče Miloša, u redu sve. Prijavila sam se zato što želim da pobedim i želim da budem zvezda. Pa ne znam, nekako po meni su svi podjednako realni, možda je negde Bane najrealniji. Not really sure how to feel about it. Najveća podrška mi je mama, otprilike. Ona mi u svemu uvek podrška. Makes me feel like
ne znam, ja se nekako držim tog mog stila, to što meni najviše leže, tih nekih sporih stranih pesama, ali ko zna, vidjet ćemo, možda budi nešto sasvim drugačije. Zašto čekaj? Ćao, pa kako Ćao. Zašto? Ćao, gde si krenula, gde ćeš? Kuc. A što ćeš kuc? Ne. Hoćeš ti još da pevaš nam, šta ćeš raditi? Hoću. Jel hoćeš? Prošlo si bre u finalu. Videla sam plakat u školi i onda sam odlučila da dođem i da probam, pa šta bude nek bude. Prvo upoznala sam mnoge prijatelje i zabava je jako lepa. I svi se lepo družimo i slažemo i to je super. Pa možda ono kada sam pogrešila i kada sam se vratila i kada sam se skoro zapustila i kada je bilo se super. Skoro svaki put sam plakala na snimanjima. A posle sam se smijala. Se znamo. Znamo se. Možemo vas sednemo mi? Možemo. Dobro, lepo. Kako ste, šta ima? Uživate? Pa, uživam. Ja. Kako ide škola? Super. Školovanje? To ti je najbitnije od svega. Da. Pasno. I da prođeš i da ne prođeš kod nas, to ti je najbitnije od svega. Škola, da imaš školu, da završiš, da se baviš nekim lepim poslom. Evo, šta ima novo? Pa nema ništa. Kako pre nema ništa? Pa. Šta kažu glasači? Si uglasala? Pa glasači, da, glasali su. Je ozbiljno? Da. Dobro, pazi, bila si treća po SMS-u, je li tako? A da li je to dovoljno, Miško, nas za prolazak u finale? Šta kažeš? A, ne, šta misliš? Da šta ti misliš? Pa ne mislim ništa. Pa dobro, neočekivano. To, ja srećo znam da ti ne misliš ništa, a recimo da misliš. Šta bi rekao? Pa, po nekom svom mišljenju smatram da sam prošla. Upravo si, prošla si. To se te ljubo. Koliko puta moram da ti kažem kojim tonom i koliko glasno da si svoju propustio šansu da na našem satu piše kasno. Ne padaj na kolena, nemoj da se trudiš i ne kupuj poklone. Videla sam po školi plakate i komunicirala sam sa sekretaricom, pitala sam me kada su te audicije i ona mi je saopštila te vesti i tako je sve bilo. Polovne olone snove i brodove što nikuda ne plove. Bio si mi sve... Pa prvenstveno nosim jako lepe utiske, druženje, lepo sviđa mi se sve. Bio si mi drag, sad od tebe ne vidim ni trag. Specijalno pamtim po ovim osobama koje tu učestvuju sa mnom. Druženje jako lepo. Ja devojčica koja u sve veruje. U finalu možete da očekujete neočekivano. Znači spremam iznenađenje i toliko o tom. Svi su me i dalje podržavali u tome s tim što sam ja imala jako veliku tremu u polufinalu, ne znam ni ja sama zašto i nisam možda bila zadovoljna tada svojim nastupom, svojim izvođenjem, ali dobro je prošlo, idemo dalje.
Dođi, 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 dođi. Dođi, dođi, ali kod mene dođi. Ajde. Dođi pored Stefana. Dođi. Tebe čekamo, bre, cijel dan. Ja odužu, dragi. Kako si? Pa dobro, onako, u škole sam došla. I škole? Da. To je bilo lepo školovanje? Nije uopšte. Zašto, bre, šta je bilo? Šta, dovoljka neka tjeca? Ne. Nego? Ništa. Iznervirali te drugi? Dobro, nećemo, dobro. Jesi su glasali drugari? Jesu. Mnogo. Tata? Više tata. Tata i brat više. Ja dovoljim. Valjda, ja mislim. Misliš da je? Da. E, čestam ti, prošla si u finalu. Ja. Pa mene je prijavio moj razredni, ja baš nisam htjela da se prijavim, ali on je insistirao i eto, probala sam. Pa dobro, jedno veliko iskustvo za mene, jer ja nisam pevala ovu vrstu muzike uopšte, ja sam pevala više rumunske narodne pesme. Pa ne znam, nisam još uvijek smisla šta ću da pevam, ali dobru zabavu, druženje kao i uvek i ne znam, preostaje samo da glasaju za mene ako se sviđa moj stil, eto to je to. Ćao! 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 Kako si? Dobro, ti? Odlično. Evo, nismo ti se najavili, ti si nam sada ti gosta. Možemo sedati? Možete, sedite slavno. Hvala. Evo, mi smo došli kod Milice, kući u planište ovako ekskluzivno, pošto ona ima povredu ruke, ali tako? Noge. Ima povredu noge i nije mogla dođe do naše. Ne, žao što nisam mogla dođe. E, jel bolje noge što jeste? Jeste, super. Jest. Šta kažu drugari iz škole? Pa, kažu da su zadovoljni sa mojim nastupom, da očekuju da ću da pobedim u finalu, a sad to je malo tek jaka konkurencija, vlasi se. Vlasi se, nema šta, dobro. Evo mi smo još da ti kažemo da si ti prošla u finalu. Hvala. Čestito. Hvala. Da nas premiš super pesme i super atmosfera. Hoću očekati da će. Cijelo plan što dođe na finalu, tako? Pa, treba. E, treba, da dogovorit ću. Već ima sad, teže malo da si doći. Da, praviš. Come to me wild and wild. You come to me. Za takmičenje sam se prijavila tako što sam vidjela plakat u našoj školi gdje je bila reklama da ćete doći, sad ne znam tačno koji datum, ali da će se to takmičenje održati kod nas u sali i rešila sam da se prijavim sama, nije me niko terao, to je bila moja želja i htjela sam da čujem mišljenje žirija o mom pevanju i oni su bili oduševljeni, ja sam bila zadovoljna sa svojim prvim nastupom i meni je drago. Sa snimanjem nosim sve najljepše utiske, upoznala sam puno dobrih drugara. Mislim da sam mogla u nekim nastupima da budem još bolja, ali sve o svemu zadovoljna sam jer sam se trudila. Najrealniji član, pa Damir Stričević, zato što ume da bude i kritičan, ali ume i da da dobru pohvalu za nastup ako to stvarno misli. In your eyes, I get lost, I get washed away. Najveća podrška, moja mlađa sestra, drugari iz škole i naravno moja porodica.
Pa jeste intervju sa Milicom i sa tobom, bilo je baš zanimljivo, u specijalu, bilo je zanimljivo i tvoja pitanja su bila poprilično oštra, ali dobro, sve u svemu dobro smo se zabavili i sve najljepše nosim se svakog snimanja. Od mene u finalu očekujte da će biti zanimljivo, da ću se potruditi da budem najbolja i da sigurno neću razočarati moje navijače. E, mi smo došli da ti kažemo jednu stvar. Prošla si u finalu. Stvarno? Ozbiljno. Ajmo, šta kaže dečko? 10. 10 za nas. Da nam spremiš super pesme i vidimo se 16. maja, ali tako, u finalu. No stica, nothing can the words I say when I put the winds on her. All of those hush, those so unkind, cause I want you. Prijavila sam se slučajno, sasvim slučajno, saznala za takmičenje. Otišla sam na audiciju u hemijskoj školi. Sa snimanja, sjajno, ali najlepši utisci su mi oni iza kamere, u backstage, bilo baš zabavno. Koji je po tebi najrealniji challenge? Najrealniji, Nikola. Zašto? Zato što ima najkompetentniji komentar. Dobro, kaži mi ko ti je najveća podrška. Ma, i već. Ama, već. Kod babi dede na ručku, kako? Sve. Šta ima za ručku? Šta? Pa jela sam ja sad pasulj što sam jela. Jesi pasulj jela? E, ja znam pa se bavim. No. E, mi smo došli da ti kažemo da si ti prošla u finale. Pusti svoj bar. Stvarno? Ozimno se kažem. E, tako. I, dobro. I super se spremi, moraš super da se spremiš. Da dovedeš društvo da navijaju za tebe na glasi i mi ti želimo sreću. Hvala. E, tako. Ćao. Pa tetka mi je rekla da postoji neko takmičenje u Vršcu i i odmah me je prijavila kad je čula za to i ja baš nisam bila prvo, nisam htjela da se prijavim, ali ona je bila naporna i onda sam se prijavila. Mama mi je najveća podrška, kao i moja najbolja drugarica Miljana i najbolji drug Dimitrija. Jako je važno da i dalje glasate za svoje favorite, jer od večeras će svi glasovi koji budu pristigli važiti i u finalu. Ukucajte reč glas, broj vašeg omiljenog kandidata i sve to pošaljite na 2525. A sljedeće nedelje imat ćete prilike da vidite kako je bilo u kućnoj posjeti kod naših kandidata. Uživat ćete u predstavljanju njihovih profila, komentarima njihovih porodica i prijatelja. Finale našeg šova zakazano za 16. maj, bit će direktan prenos na televiziji Banat. O tome ko će pobediti odlučivaće vaši glasovi, tako da spremite se pa se vidimo 16. maja. Hvala vam što ste i do sada bili uz nas i naravno budite tu i 16. maja kada ćemo saznati ko će biti pobednik serijala Pusti svoj glas.